Ah, to se pro nejde. To si po se pro ne. Vlastně čo dejme do koupní cigáry. Jutro jedna. Kam boš požložen? Srbija! Pa i mene okolo od juče, ja... Hoćeš to? Mene bavalo grlo. Ni mene stavio. A ko je pa da to? Da kažeš? Pa ne kuži tako, snimit malo na snimaj. Pitam gde si? Nemoj to na ti nogu, ja ti sam bravo. Ti mi laže, zaslužio je. Ja ti snimim. Bravo, i to je Jovan. Jesi Jovane? Imam i dokaz da pušiš. Pa što ima veze? Ima veze, ne mogu na YouTube da pušiš. Pa ne moraš ni da okrećeš. Za njega, za Jovane. Pa za Jovan to za decu, za decu ne mogu ja. I on je neki deca. Pa se čujem kog je ovo, svi te gleda. Mislim, brazi. Dobro, ništa, više nije imam s ovim ljudima. Stari ljudi, ništa. Ajde, vas, ajde, što ćemo ovo. Ajde, ajde, snim, snim. Dobro, da i mene i otvori. Dobro, snim. Ajde, ove slike njega nema. Snima, snima se, samo snima. Šimšir, šimšir. Dobro, hvala Bogu, hvala Bogu. Njemoj, izpikala si me da pušim. Te vidimo pošto. A i senka ću da snimam da pušim. Da pokažem Boži. Da ga tužim ko tata. Evo, Boža će da vidi, ajde sad stali. Da ga tužimo ko tata. Ej, mora da me podmitiš da te pokažem Boži. Mito i korupcija svugde cvetaju. Sada imam snimak. Čekaj, imam ja snimak. Ja vidim nekako snimak. I opet snimak. Stvarno.